Hvala vam što nas pratite, evo, čitav dan. Prvi dan nedelje mogućnosti, veliko interesovanje javnosti, zahvalna ambasadoru Žiofreu, dragom Emanuelu, što zapravo po prvi put imamo priliku da razgovaramo o ovim, kako bi se rekla, bread and butter, dnevnim stvarima, izmenama koje proces integracije donosi svima nama građanima ove države. Dakle, hvala vam, kolege novinari i reporteri, što ćete svoje vreme u ovih nedelju dana posvetiti upravo toj priči, ukazivanju na mogućnosti i prilike iz procesa evropske integracije Srbije. I moram odmah da budem sasvim jasna, nije moja zasluga. Knjiga, odnosno prevod primarnog prava Evropske unije je čekao i gde su moje koleginice iz odeljenja za prevođenje ili pravljenje nacionalne verzije Akija, kako se to zove, koje vrlo ozbiljno rade na ovom poslu. Prilika je da objasnimo o čemu je reč. Dakle, prevod prava Evropske unije i pravljenja nacionalne verzije prava Evropske unije je takođe jedan od kriterijuma za članstvo. Mi ga zaboravljamo, zato što on ide tiho, dugotrajan je, reč je o velikom poslu koji nije samo grubi prevod, već kao što su svi rekli, pravno usklađivanje sa terminologijom prava koji mi imamo, ali i pronalaženje novih terminoloških odgovora na neke od pitanja koja nismo do sada u našem pravnom poretku viđali. Taj posao nije počeo od nedavno, on traje od kako smo formirali Kancelariju za evropske integracije, rekla bih, od 2005-2006. U ovom momentu, smem da kažem, 100.000 stranica teksta grubog prevoda, od 180.000 stranica Akija koji danas postoji, rad na prečišćavanju tog teksta, i to rade i prevodioci, ali i naši kolegi iz drugih ministarstava koji zapravo najbolje poznaju terminologiju.